Djevojka je opet u problemu, ljudi moji, pa zar se samo ovo meni dešava? Ja ne mogu da vjerujem, opet je moramo nekako osloboditi. Okej, znači, svi znamo da smo stali tamo gdje me Vuk vuče na ovim sankama. Okej, ali problem je što je Vuk stao. I sad, šta da radim? Da li da ga uplašim s mišem? Ili da mu dam hrane da jede? Mislim, nema logike ako mu dam hrane da jede, on će tu sjediti i jesti. Ako možda miša, on će zaganjat, ne znam, šta vi mislite? Da li je pametno da iskoristi miša? Ako mislite da jest, opalite obavezno like na ovom videu, idemo 25.000 lajkova. Ako želite da nastavim, da, možda evo posljednji video s djevojkom, ništa ljudi moji. Hajmo mi da mu damo ovog miša, znači da ga počne ganjati, samo da me ne zbaci s ovih sanki. Idemo, 3, 4, sad, okej. Okej, jel dobro? Jeste, odlično. Dobro je, riješili smo. Hajmo da i ovo riješimo iz prve, ljudi. Možda svi znate da je meni cilj da što više ovih rundi pređem bez jedne greške. Okej, šta sad? A šta sad? Pa jel mene neko zezna? Imamo ovdje oblake s kišom. Gore imamo oblaka, kao što vidimo, znači ne pada kiša, okej. E sad imamo ovo nešto, ali ja pojma nemam šta je ovo, tako da... Možda je najpametnije da mi stavimo ovaj oblak s kišom da se napuni ovo nešto i da se zaledi. Vidite da je snijeg, to smo već do sad radili, tako da hajmo da probamo. Molim te, napuni se. O, duga. Okej, hoćemo preći dugu. Hoćemo. Ovo nisam očekivao. Joj, šta je ovo, ljudi moj? Kakvo je ovo čudovište? Kako se ovo zove, ljudi moji? Kako se zove ovo? Jo, ne mogu da se sjetim. Bigfoot, je li ovo Bigfoot? Šta vi mislite? Ako jest Bigfoot, napišite dolje u komentar. Jeste Impe Bigfoot je. E sad, ovo me možda hoće da zavara. Tipa da ja mislim da je ovo nešto odsnijegat. I onda ako naložim vatru, da će se ovo kao topt. Hoće malo sutra bolje da se ja možda u kutiju sakrijem. Idemo da vidimo. Hoćemo sakriti. Okej. Dobro. Jaj. Pa, i nije baš dobra ideja, ljudi moji, moramo ponoviti. Hajde sad, Impe, znači, oblak s kišom, da se stvori duga i da pređemo. Mislim, ovo mi stvarno nema logike, čuj po dugi da prelazim. Joj, bože, sačuvaj, nema veze, nije ni bitno. Hajmo da vidimo, znači, sad, šta će da se desi ako mu damo vatru? Mislim, ne ako mu damo, ako naložimo vatru. Evo ga, hoće se otopiti. Mi stvarno hoće. Ja ne mogu da vjerujem. Pa ja ne mogu da, pa nije Snješko Bijelić čovječe, nego je Bigfoot. Od kad se Bigfoot topi na vatri, ha? Znate li vi? Ja pojma nemam, nema veze, nije ni bitno. Neću ovu kosu, ružna mi je. Idemo na level 25. Otkud sad pjesak odjednom? Pa sad snijeg bio. Okej, nema veze, nije ni bitno, znači žedan sam. Šta sada radim? Ajmo ovako malo bolje da pregledamo. Ima gore oblak. Dobro, ima oblak, ali ne pada kiša, dobro, u pustinja sam, logično da ne pada kiša, ima ovdje kaktus neki. E sad, ja imam dvije opcije, imam ovo nešto u svoju, kak se to zove, ljud, ono što nosam, inače što je voda u tom, tako da mislim da je logično da to odaberem. Imam ovdje neku motiku, jel ovo motika, ne znam, hajmo da iskoristimo ovo. Ukrade mi... Ptica, ljudi moji, vodu moju. Pa jel moguće? Jel moguće? Pa nama, mislim, logično je da tako nije lagano. Mora neka zagonetka biti, da vidimo. Da vidimo šta će se desiti ako uzmemo ovu motiku da kopamo. Našao izvor vode u pustinji. Upo, pustinje, ja izvor vode našao, ja ne mogu da vjerujem. Pa jel moguće? Ništa, od sad, bukvalno ćemo od sad samo ove nelogične stvari da koristimo. Joj, zmija. Zmija, ljudi moji, zmija. A da joj damo ovu... Ovo je, ljud moj, za pse, ha? Šta mislite da stavimo na nju? Pa mislim da je logično, ne znam. Ili da ono zvonce neko, jaj. Hajmo ovo za pse. Okej. Ne može me ujesti. Odlično, riješili smo, super, idemo dalje. Da vidimo šta je sljedeći vjetar. Tornado, jaj, ljud moj, tornado. Da li da uzmem ovu masku za koronu ili da uzmem opet ovu neku sad lopatu? Da se zakopam. Ma lopatu ću, zakopat ću se. Okej. Jel dobra opcija? Aha, kopam, prolazim tornado ispod zemlje. Odlično. Bravo, Impe, pa logično ona, da sam stavio masku, odnio bi me tornado i to je to. Tako da, super, riješili smo, nije isprve, ali nema veze, nemamo puno grešaka, vidite, svaki put otprilike po jednu grešku imamo, nije loše, a mi idemo dalje, znači, da vidimo šta, evo me u nekoj piramidi, vidim tu neke egipatske znake. Vidim tu, što je najgore, zamke. Okej, da li da ja ovo sad aktiviram i da maknem zamke? Mislim da je to logično. Aha, da vidimo. Okej.
Ne, aktivirao sam i napravio sam neku rupu kroz koju sam, šta? Propo, nema veze. Hajmo da vidimo šta će ovaj, mislim šta ćemo sa bakljom da postignemo. Okej, znači vjerojatno će... Kako su bodlje nestale tako što sam ja zapalio onu baklju na zidu, ja pojma nemam, ali ja sam konj, ja sam rekao da ću od sad nelogične stvari da koristim, ja koristim logične stvari, joj budalo impe, ali imamo problem ljudi moji, kao što vidite, počele su ove runde sa četiri, mislim, runde sa četiri ova, ove zagonetke, tako da ne znam kako ću ovo da riješim, ovo će stvarno biti teško, ali dobro, ajmo ovako, da vidimo, imamo pero. A imamo boks rukavicu ovu. E sad vidim i za ovamo ovu neku vagu. Sad nemam pojma šta da uradim. Ako uzmem boks rukavicu možda pokušam da boksam ova vrata i da prođem. Al gdje će ona ovako mršava čovječe da razvali vrata? Nemam ni logike. A nemam ni logike ljudi moji da pero stavim ovdje. Al rekao sam od sad ću nelogične stvari da koristim. Pero impe stavi ovdje. Hajde. I to će vjerojatno da prevagne. Ajde super, ajde super, o joj mumija, a joj ljud moj mumija, mačka ili ovaj led, mačka ili led, led šta mi može led pomoć, ne znam ljud moj, da li će se mačke prepasti, vajda se mačke prepadne, okej, mumija je crkla tako što je mačka prepala, nije loše, vidi Super Mario ljud moj. A joj, ovo će past na mene. Gljiva, ako postanem... Jaj, pa to je to ljudi moji, ko je igrao Super Mario znaće za ovu zagonetku i lagano će je preći. Jesam odmah rekao Super Mario, a? Jesam li? Tako da, svi znamo u Super Mario kad pojedemo u gljivu postanemo veći. I možemo da rušimo glavom ove gore stvar, tako da sad ćemo isto to da odradimo. Bravo Impe, bravo Impe, svaka čast najjači se. Okej, hajmo dalje. Znači, ovo je stvarno postalo teško. Čovječe, aha, evo ga, sad imamo tri ove zagonetke. Dobro, dobro, ovo ćemo, mislim, riješiti lagano. Tako da, idemo. Biljka, mesožder, biljka, mesožder, ljud moj, pa zar je ovdje? Svi znate da je bila u Minecraftu, pa zar je ovdje mora biti? Da joj damo žvaku, to je žvakač u gumu, ili da joj damo ovo nešto za bube. Mislim, protiv buba. Sprej protiv buba. Ajmo dati žvakač u gumu. Eto ga. Biljka mesožder žvače gumu ljud moj, ja ne mogu da vjerujem koja glupost. Okej, imamo ovdje ljud moj malj, jel ovo malj ili je sekira, čekić, čekić. Kakva sekira, oj bože koja sam ja budala, čekić kontam da mi ništa ne može pomoći. Ajmo mi ovo iskoristiti, abrakadabra, poslao sam ovaj šišmiš i prošao sam, bravo im pa svaka čast. Hajmo ovo da zaledimo. Neću da zaledim, neću svaki put pokušavam zalet, nijem prošli put uspjelo, hajde uzet ću šlauf. I preplivat ću malo, sutra ću preplivat, trebao sam da zaledim. Šišmiš Impe, šišmiš postani, abrakadabra, odlično je, sad moramo, joj pa. Pa jel moguće da se ponavljaju ove neke gluposti, ja sad bacim tu kocka leda, ono se zaledi, ja ću prijeći. Bilo već, nije mi zanimljivo, zato to nisam ni pricnu. Nema veze, nije ni bitno, ajmo mi ljud moj na sljedeći level, mi ćemo da prijeđemo. Mi ćemo bukvalno da pređemo ovu igru, pa jel vi vidite dokle Impe došao, hajde više, znači next. 28. level čovječe, opet sam u pustinji. De više da izađem iz ove pustinje, nervira me, jako me nervira, ajoj, živi pjesak. Živi pjesak, hajde Impe uzmi čili mi poleti, to i to, ma znao sam ja ovo sam odmah riješio. Pa, čilim ljud moj ne radi baš kako treba, nestalo mu struje izgleda, joj, moramo da iskoristimo ono nešto drugo, a pojma nemam, znači ono drugo, bukvalno nisam ni pogledao. Duh iz čarobne lampe, hajde, ispuni mi želja, okej, ispunio si mi želju i izvadio si me iz živog pjeska. Okej, šta sad da uradim, aha, šta da tražim, da li da tražim pare ili da tražim kišu, šta će mi pare upustiti, daj mi kišu čoveče, okidoki, kaže duh. Okej, nije više pustinja, jes, sad smo u džungli. Džungli? Džungli? Ljud moj, u džungli smo, ja ne mogu da vjerujem. Aj, pa šta da uradim? Ako ste gledali Aladina, sve znate da nismo smjeli, mislim, nisu smjeli ukrasti ono zlato i one nakite i ono sve iz one pećine, ili ono pećina, ne znam, nije ni bitno, tako da, ajde. Pa i ovo je neko zlato ovaj kovčeg, možda nije u kovčegu zlato, tako da, hajmo da iskoristimo to da vidimo šta će da se desi. Okej. Uzeo sam kovčeg i šta sad? Prešao sam.
A šta bi se desilo da sam uzeo onu? Jo, jako me sad zanima šta bi se desilo da sam uzeo nakit. Joj, šta bi se desilo? Ne, ako vi znate, napišite mi dole u komentar. Level 29. Tu je moj kovčeg sa ne znam nija čim i to mi je ispalo. A bravo, bravo, jesi smotanak! Joj, šta sad da uradim? Evo ga, mogu ljudi moji da ponovim, znači sad mogu da uzmem ovaj nakit. Evo, uzet ću nakit. Eto, super. Pa ja, logično. Eto šta bi se desilo da sam uzeo nakit. O, jesam budala, ništa, opet ću da uzmem svoj kovčeg koji mi je ispod. To sam odmah trebao da uradim. Nema veze, nek sam ja iskoristio ono da vidim šta će da se desi. Eto, znam sad šta će da se desi. Daj ti meni sad moj kovčeg ponovo. Kovčeg koji je pun zlata. Ba što ga ostavi, alo, budalo? Jesi ti normalno, jeste vi vidjeli ovo, ljudi moji? Jeste li vi vidjeli? Ja ne mogu da vidim, neću ja tebe više spašavat, nema teorije. Joj, tu je ova sfinga, jel se ovo sfinga zove? What kind of table can you eat? Kaže, kakvu vrstu, sad je ovo na fazon engleskog, kakvu vrstu, ajde prevešćemo bukvalno, stola možemo pojesti. E sad, ovo je table, ovo je vegetable, mislim, vegetable, tak se čita, ja mislim, tako da, hajmo iskoristiti to, logično je. Ma, vegetable, odlično, eto, to pravo impe, povrće inače vegetable, tako da, hajmo dalje, ostala nam još samo jedna zagonetka i da vidimo šta ćemo da uradimo sad, spava mi se. E sad, da li da napravim ovu vreću, ne vreću za spavanje, ovu, da zakačim na drva i da kao ležaljku, sjetio sam se, ili tepi, ležaljku ću uzeti, dobro, eto ga, super, ovo je bilo lagano. Bravo impe, legendo, došao si do levela 30, kojeg ćeš raditi u sljedećoj epizodi, ako na ovoj bude 25.000 lajkova, tak da ljudi moji opalite taj like i mi se vidimo u sljedećoj epizodi, a do tada ljudi moji, lijep pozdrav i čao!